Pripadnici Vojske Srbije svakodnevno se obučavaju i svakodnevno se pripremaju za ispunjavanje svih svojih zadataka. Svi pripadnici Vojske Srbije moraju da prođu veoma rigoroznu obuku, a posebno naše posebne jedinice kakvi su izviđači. Oni imaju i novu opremu, oni imaju i nešto bolje materijalne uslove nego ostatak vojske, ali oni imaju i zadatke i obaveze koji prevazilaze ono što radi običan pripadnik Vojske Srbije. Svi pripadnici Vojske Srbije se neprekidno obučavaju i svakog dana Vojska Srbije sprovodi neku od obuka i sprovodi neki od programa koji nas osposobljava za ispunjavanje naših zadataka. Vojska Srbije je garant mira, garant naše nezavisnosti, garant našeg načina života i našeg prava da budemo slobodni. Vojska Srbije će i u narednom periodu i još više ulagati u obuku, povećavati broj dana koje provodimo na obuci, obezbeđivati novu opremu, najsavremeniju opremu, obezbeđivati i bolje materijalne uslove za svoje pripadnike, ali će uvek i iznad svega obezbediti mir i sigurnost za sve građane Republike Srbije.